Dobar dan. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Da. Uvek ste nam dragi Radoviđan gost. Radovane, moram da vas pitam. Evo, glavna vest je i ne znam da li to može da baci neku senku, ali može da nas čini, pa čak i ljutim, što je potpuno nepotrebno osjećanje, da se sada FIFA pa UEFA žali Kosovo zbog toga što je stih pesme Danice Crnogorčević, koju je već negde Novak proslavio u pobedama, našla na njihovim majicama i digla su se tri prsta. Da li, kako i zašto, na koji način smetaju nacionalna obeležija i zašto se sada politika meša u sport i da li su to stvari koje treba da smetaju? Pa naravno da smetaju. Mislim da pojavlja se tu malo ljubomora. Srbija opet na malo sveta kada je fudbal u pitanju i uvek neke van sportske stvari pokušavaju da reprezentuju uspešnu sezonu ili uspešne kvalifikacije na reprezentaciju. To su već neke stvari koje mi sportisti ne želimo da ulazimo i onda te sve političke stvari negde shvatamo kao deo celokupne atmosfere u društvu, međutim, mislim da ne treba ništa od toga razreći. To stvari koje neće poremetiti reprezentaciju i ja ne bi usudio dalje nešto previše komentirati, je sve to tako strano. A da li mislite da UEFA može da na neki način kazni ili kako će reagovati sada organizacija? To je ono što, mislim, nama deluje potpuno apsurdno i nama ovo deluje kao provokacija i to bi trebalo da nekom razumnom čoveku bude jasno. Nego da li mislite da postoje osnovane, kako da kažem, formalno-pravne mogućnosti da sada UEFA kaže to nije bilo u redu, kažnjavam reprezentaciju Srbije? Ili mi obraćamo previše pažnje na nešto što je stvarno potpuno periferna stvar? Da. Ja ipak mislim da je periferna stvar, da tu nema prostora, da UEFA neće jedan sportski uspeh, jedan veliki povratak jedne reprezentacije na veliku scenu poremetiti jednim takvim stvarima. Mi smo ranije u bliskoj prošlosti kažnjavani puno strane UEFA, setimo se sad i slučaja Dron i slučaja Džembe, gde smo, mislim, izvukli deblji kraj u toj utakmici na stadionu Partizana sa Albanijom, kada smo pored toga što je UEFA registrovala tu utakmicu, imala kažnjeni sa tri boda, tako izgubili te kvalifikacije i negde se to sve na kraju zaboravilo i na kraju su negde ti reprezentativci bili krivci što se nisu kvalifikovali, ali na žalost mislim da je druge stvari umešali prste u fudbal. Mislim da ovog trenutka ovo su stvari periferne totalno i mislim da je ovo više neka taj, ne mogu da kažem, ali medijska od strane, ne znam, nija Kosova, medijski od takozvane Republike Kosova, medijski napumpana stvar. Da. Ajde da pričamo o ovome za šta ste najbolji sagovornik. Kada je ovaj uspeh u pitanju, stvarno to je zasluga i trenera i ekipe, ali kažu da je jedan uvod u sve to i dobra pozicija igrača. Da su u juniorskim selekcijama pobeđivali i najveće ekipe, bili najveći šampioni, nosioci najboljih plasmana. Je li to pomoglo našoj reprezentaciji u ovom sad susretu, u oba susreda protiv Portugala? U svakom slučaju, mislim da je na scenu stupila generacija 9-2, 9-3, 9-4, 9-5. To su ekipe, to su momci koji su bili prvaci Evrope, prvaci sveta i u mladoj reprezentaciji, to je reprezentacija u 21. je ministar Španije otišao na Evropsku kampanju koja je tada bila prvak Evrope. I negde tada u tom projektu Savez očekivalo se će biti naravno potrebno vreme, samo bi bili nestali. I očekivali da ti momci odmah daju sve u seniorsku timu, pa nije ni malo lako. I oni su sada došli u neku svoje zrele godine. Ja mogu navesti pojedini igrač, Kostić, to je Sergij Milinković koji je prvak Evrope i sveta, to je Mali Veljković prvak Evrope i sveta, to je Aleksandar Mitrović prvak Evrope, to je Rajković prvak Evrope i sveta u mlađim selekcijama. Na sve to dolaze tri ekstra talenta, mislim ekstra igrača, to su Pavlović, Milenković, Vlaković. I to je jedna priča koja je sazrela i ono što sam negde pročitao je Veljko Paunović juče izjavio, ja sam također potpuno uveren da će ta generacija napraviti nešto veliko u narednih 5-6 godina i mislim da je taj rad u mlađim selekcijama Fudbalskog saveza u tom periodu
puno uticao na to. Ja ne želim da umanji uspeh, mislim da je... Ne. Baš namerno pričamo da je to dodatak svemu ovome što je... Da je sazrelo. Sazrelo, da. Da, ali naravno sve je to neko trebao da složi. Pojavio se čovjek koji je to uradio i kapa dole. Hoćeš ti ili ja da pitamo, da se nastavimo na ovo pitanje? Kaže, tako jednostavno kažete da složi, da postavi. A nama se čini da to nekako izgleda kao ono u dečijem uzrastu, tim čarobnim štapićem. Jer gledamo potpuno drugačiju igru reprezentacije i to je u jednom konstanta, u jednom periodu cele utakmice. Kako i na koji način? Vi ste trener. Je to uspelo Draganu Stojkoviću? Prvo, Dragan Stojković je veliki fudbalski stručnjak. Prvo, da ne govorim o igračkim kvalitetima, i naš najbolji igrač, jedan od najboljih igrača svih vremena. Međutim, negde mi treneri smo pratili njegov rad u Japanu i Kini. Bez obzira što su to neke zemlje gde mi kažemo da nije prvi red onaj fudbalskog kvaliteta, ali je dosta teško kao trener opstati u zemljama i raditi. On je pokazao veliki kvalitet u tim zemljama. Veliki autoritet dolazi ispred reprezentativaca, međutim, sve to pada u vodu ako vi ne pokažete fudbalsko znanje. On je očigledno pokazao fudbalsko znanje, doneo odluke, ono što je najteže, postaviti pojedince, prave pojedince na pravo mesto i sve to sklopiti u jedan tim i napraviti rezultat i naravno da igrači odmah počinju da vam veruju. Prve pobjede i jedno neverovatno samopouzdanje koje ja tamo nisam video od svih trenera koje je onako potrebno. Moram da vas pitam jednu važnu stvar. Sve vreme analiziramo i dobro je, posle bitke svi su generali, sad imamo dobre rezultate pa imamo čime da se hvalimo. Ali moram da vas pitam drugu stvar. Nedavno je bila utakmica u Beogradu, dakle Katar na Marakani, 1000 gledalaca da isprate reprezentaciju u Portugal. Toliko dugo traje kontinuitet neuspeha. A evo sada smo ponovo videli da je zapravo fudbal ta sveta stvar kada je srpski nacionalni ponos u pitanju. Šta mislite da to znači za ove ljude? Šta mislite da znači za ovu naciju? I zašto je to tako? I da li mislite da će na sledećem meču biti mnogo više ljudi? Vam je drago što ste mi postavili to pitanje, jer očekivao sam negde. Ja moram negde uvek da branim srpski fudbal, da kažem da na poslednja 4 svetska prvenstva mi smo se 3 puta kvalifikovali. Za jednu malu zemlju, zemlju za koju se kaže da liga nije kvalitetna, je veliki uspeh. Mi moramo reći da Italijani nisu otišli na jedno svetsko prvenstvo, koji su 10 puta... Da, Portugal i oni su u baražu, da, znamo. Da, ali Italijani prošlo svetsko prvenstvo. Mi smo od pokoja gospodina Radomira Antića 2010. pa 2018. smo bili sad 2000. To su već 3 svetska prvenstva kojima smo mi bili. I to nije mali uspeh, to je veliki uspeh. Sa druge strane, mi smo imali problem na evropskim prvenstvima, ali nije sve bilo ni do igrača i do struke. Imali probleme i slučaja Đenova i slučaja Kron. I realno do prošlog evropskog prvenstva, prolaz na evropsko prvenstvo je bio puno teži, jer je manje reprezentacija. Tako da sa te strane imamo određene probleme, ali iz ove naše možda lige dolaze ti igrači i mislim da je malo sve napravljeno da je to neuspešna prestacija. Ovo kada pogledamo i uporedimo sa onom bivšom Jugoslavijom, mi i u bivšoj Jugoslaviji nismo se kvalifikovali tako sve prvenstvo. Tako da ovo nije neki neuspeh. I ja kažem, ovo je možda u pravom trenutku se pojavio Dragan Stojković, stala se ova generacija i mislim da je ona vratila bez obzira što je pratio jedan negativan... Kontinuitet. Kontinuitet, ne kažem kontinuitet, ali negativna je slika o srpskim fudbalerima i srpskoj ligi i srpskom fudbalu. I očekujem da će na sledećoj utakmici protiv ne znam koga budemo igrali Petesku i biti pun stadion. Morate samo da razumete jednu stvar. Vi i, na primer, Ljubiša Tumbaković ste ljudi koji u našoj redakciji imaju i uživaju veliko poverenje i poštovanje. Ne kažemo i ne sumnjamo nikada da je bila velika želja. Nekada su rezultati izostajali, nekada ima i sportske sreće. I super je što sada pričamo o nekim dobrim stvarima, a vi jeste autoritet. Tako da hvala vam na vremenu i na razgovoru. I nemojte samo da mislite da smo
imali ideju da vas kritikujemo. Naprotiv, hteli smo da pohvalimo. Ja sam volim da odbranim srpski fudbal i kada nema rezultat, jer radim u teškim uslovima. Apsolutno. Koliko očekujete ljudi na tribinama kada bude sledeća utakmica naše reprezentacije? Na terenu, makar bila i revijalna. Poslednji put bilo 1000 na revijalna, ali sad, eto, i nek bude revijalna. Očekujem sigurno pun stadion. Bio sam u Savezu kada je gospodin pokojni Radomir Antić došao i napravio jedan izveštaj na kraju svog ciklusa gde je pokazao sliku stadiona prve utakmice koju je vodio, gde je bilo isto tako 500.000 ljudi. I onda je pokazao stadion, ne znam već da li Crvene zvezde ili Partizana, pred odlazak na svetsko prvenstvo, jer smo igrali prijateljsku utakmicu protiv, ako se ne varam, Kameruna, sa, ne znam, 30-40.000 ljudi. Tako da očekujem i ovdje tu promjenu, jednu dobru atmosferu narednih 3-4, daj Boži 10 godina sa ovom generacijom igrača ili sa... Moramo samo još jednu stvar, evo da zaključimo, pominju nas iz režije na vreme. Malo pre smo pomenuli da umemo da budemo euforični, to je i vaš kolega Predrag Mijatović rekao, a euforija ume da bude mač sa dve oštrice. Kad je dobro, dobro je. Kad je loše, po Novaku znamo kako je. Tako da, ajde da smanjimo očekivanja, da uživamo u uspehu i da nekako idemo u susret boljim stvarima. Ja se iskreno nadam da ćemo imati još mnogo razloga da sa vama razgovaramo. Nadam se, daj Bože, na temu uspeha. Ja se nadam, nije euforija nekada loša. Ima vremena da se sve stvari slegnu i da ekipa počne priprema za svetsko prvenstvo, tako da ovo sada, ovaj protekli dan je dosta lepo biti, ajde kažem, biti neko ko radi u fudbalu i neko ko voli fudbal, lepo je čitati, tako da ja nisam protivnik euforije, nije nam blizu sledeća utakmica, tako da ćemo imati dosta vremena i da se spustimo na zemlju i da krenemo se pripremati. Što se kaže, ima vremena sada i za radost, brinut ćemo se kad bude vreme. Hvala vam puno na uključenju. Divno je bilo danas razgovarati sa vama.